boc. Boc. Nemoj, probušit će me se soba. Brate, vikend je... Ide jak vikend, mesina je na stolu. Ja sam Anđela. Matori. E, i tako ovo, to. Ma ne, brate, ne vredi. Ja sam Džusi. Ne, ja sam Džus. Ja sam Jujica, izvini, ja nisam Džus. I ne znam zašto me zovu cijeli život Džus, kad ja nisam Džus. Brate, mene niko ne zove Džus, brate. Majke. DJ Koba sa nama danas, posle jednog laganog odmora. Jesi odmorio, jes? Ali domaći... Volite u... Domaći Kobaz. Domaći Kobaz. Tanko narezani. DJ Kulen. DJ Kulen. Nema, brate, vidi. Jesi odmorio malo Zlatibor, malo... Bio sam na Brezovici. Kako, izvini? Na Brezovici. Brezovici, pa kakav je snijeg tamo? Kidanje, znači metar snega, sve džaba jeftino, nema gužve, vrh. Gdje ćeš na to? A preporučuješ ljudima, je li bolje to ono... Preporučujem Brezovica, mama, znači 5 dana, 15.000 dinara, pun pasijon, ski pas, prevo, sve. Kako ono rečeno, ako već nemate para, nemojte da idete na Zlatibor. Ne, pa ja vam nije rekao da posti ono cele godine, tako, zato je 5.000 dinara. Vidi mi kikice na slatko. De, druže, nisi ništa jeo, ljudi. Isto, buren vikend, svakako je neka dešavanja. Evo, jutro baš gledam da je masu ljudi padlo. Nasnijeg, ono, urgentni je primljeno. Masu ljudi na ortopediji, padali se. Svi padnu na sneg, ono, kad im pokažeš. Znaš, ono, isto kad kažu UPK minus, stvarno jeste, baš je hladno. Ja sam se i noć mislila da neću niđe, ovako sam stojala i čekala, kao kad ću kući da stignem. Dobra, mnogo mi je hladno. Mnogo se preseliš u Jerković, tamo grejanje radi, brate, svi smo u gaćama, braćala. Ništa meni ti odgovara ovamo, ja sam zadovoljna za svojim voždovcem. Ja ne znam, ovaj vikend je više bolje da radim i subotom i nedelju, majke. To, a? Brate, zaposlušu se, majke, kuvam kafu, barem subotu i nedelju, samo da ne budem... Samo da ne budem slobodna, nikako. Majke. Ne smije da mi bude dozvoljeno. Ništa, pozdrav za Šlic, vas da je to vikendom. Šlic, man. To su naša braća, Bobena i Aleksandra, ali evo ga Špici, jeli? Zanimljive teme, dižeš obrove, a? Dinamični gosti, svašta nešto se tu dešava, a prije nego što uvedemo goste, mi imamo jednog novog člana naše familije. Ona se zove Marijana i ona je bila jako aktivna ovaj vikend. Tako da, hoćemo da upoznamo ljude sa Marijanom. Misliš Marijon? Mariju? Mariju? Marijoana. Marijoana, može. Marijoana, samo za vas. Da, veliki pozdrav sa predivnog Zlatibora. Evo, kao što vidite, ovde je praznično raspoloženje, puno ljudi, zdrava klima, zdravo je sve. Evo, kako se zove, da vidimo sada šta se radi na Zlatiboru, kako je, da vidimo nekoga, da li raspoložite priča ovde za Red televiziju. Evo, imamo ovde jednog gospodina, da vidimo da li raspoložen da priča. Gospodine, da li ste raspoloženi za jedno malo pričanje za televiziju Špic Red televiziju? Koja? Red televizija, emisija Špic. Aj, može. Šta radite ovde na Zlatiboru? Pa evo, jedem. A odakle ste? Iz Beograda. Baš iz Beograda, ono, rođeno u Beogradu i ste došli u Beograd? Pa i. Moji prababa i prababa su došli negde oko 907. I oni su naselili na centar, nešto. I tu su mi rođeni, ono, Čali i Kea. Ono, ko su zakotevili se na difu, kad su bili klinice. A ono šta, što je taj centar malo, ono, seljana. Jer tu su, ono, sad svi došli, ono, gužva, bedak. Sam malo, Džus hoće nešto... Ko? Džus te pita, Džus, znaš ko je Džus? Taj, kaškolica. Baš taj, on te pita koliko kilograma ima. E, pozdravlja te, kako se zoveš? A, Marko. Marko te pozdravlja. E, Džus te pita koliko kilogram imaš? 170. E, čuo si, 170 kilogram. Džus te pozdravlja i želi ti da imaš do kraja zimovanja, barem još jedno, da napuniš 190 kilogram. Dobro te, idemo. Ajdemo dalje, predivno, znači, mislili smo da, govorili su 100 puta da su najviše Zlatiboru Beograđani. Da vidimo da li je to istina, ovaj... Ćao! Jesi raspoložen jednu priču za Špic emisiju Televizija Red? Ajde, ali samo kratko ako nije... Šta radiš na Zlatiboru, kako se provadeš? Pa ništa, evo čuvam tu ovih se zove. Koga čuvaš? Ovu decu ovih. Pa često tvoje deca sve čuvaš, mislim kao otac ili? Ne, ja sam čuvam to ovih se zove za gazdu, ovih se zove, ne tu neki preduzimač, ono zida već treći, četvrti objekat tu negde na jezeru, nešto sad spravi tako.
A koliko si dugo ovde? Mislim, koliko dugo ostajete ovde? Pa, dok se ne završi taj treći objekat, četvrti. A hvala, da te pitam, da li mogu sa decom, da pitam decu preduzimača kako se oni provode ovde na Zlatiboru? Molite, oni su malo nervozni zbog snega i svega to, ako može samo kraće ono. Evo, hvala puno. Ajmo da pitamo decu kako se provodiš. Ćao, kako se zoveš? Dragojlo. Kako se provodiš? Ma bre, neću ovaj sneg, meni treba more, treba mi Amerika, treba mi plaža. Bože mili. Ćao, kako se provodiš? Pa onako, matori, tebra i to, znaš, dosadan mi je ovaj sneg skroz, niko neće se igra i to. I sad dosta pitanja, dosadna si. Idemo, čao, drugarice, kako se zoveš? Pa što jede žuti sneg? Ne ide ono žuti sneg. Idemo dalje, ova deca su jako zanimljiva. Dima, je li ona isto dete baš? Jest, samo s njom samo molim vas lagano, ona je već tinejdžerka malo, tako da je mnogo nervozna. Ćao, izvini, da li hoće može pričati za televiziju u red? Aj, može. A kako se provodiš ovdje na Zlatiboru? Pa, ono, meni je ovdje na Zlatiboru, okej, znate kako, meni je moj tata napravio ovo jezero, sam nezno što ovi ljudi radi tu slikaju, mislim, to je moje jezero. Ja sam mom tati rekla da on meni ima dva mjeseca fore da napravi tu jednu zgradu, da ja mogu sa bilo koje terase da skačem u taj zbiju, to bi bilo ekstra, ono, za leto, kako bi to bilo to, svi bi bili ljubomorni, bilo bi stvarno ekstra. Hvala, idemo dalje, mislim da je to sa ovaj... sa ovog priloga sa Zlatibora, ja sam da kako kažem, jako iznenađen, ne mogu da kažem prijatno, ali u svakom slučaju odjavljam. Da. Nadam se da ćemo, da. Veliki pozdrav vama sa Zlatibora, vidimo se u nekom drugom prilikom, a ja sad idem da odmorim mozak. Ćao! Marijana kaže, veliki pozdrav za našu Marijanu. Liči mi na nekog, ne mogu provjeriti. Mene posjeća na nekoga, nenormalno izraz, ali ovo je sjajna naša reporterka, ona će se javljati. Ti si tu? Dobro, moram da pozdravim moju pokojnu babu, brate, koja je strikala ovaj džemper. Eto tako. Vidi, nijako luči, ali... A baš je bakuta dijelo, znaš? I ovo je ono fazon... Strikano iz ljubavi. Od ostataka, razviš ko, ono, ko luči tad nije bio ni u planu. Eto tako. Bakicama. Hoćemo da uvodimo naše goste? Pa da, brate, pa da. Mislim da je vrijeme za... No, su nam se zapričali nešto, ali mi ih čekamo, tako da se nama danas... Danas, Maksimović i Terzić. Izvolite. Znači, tvrda ekipa. Tvrda ekipa, da. Ali, brate... Hvala što ste došli. Ej, dobroće, kako ste... A ne, došao je red, brate, došao je red na MMA. Da, prošli put kad se radilo o sportu imali smo kickboksa i sjajnu našu kickbokserku, ali sad je vrijeme isto. Da neke, Jason je baš došao iz Amerike da nas čisto da prisustuje. Znači, bukvalno isto nije, brate. Ono, ne smije se čovjek, vidiš kao Jason, kao adrenalin me pukne odmah, kao flash. Kako ste ljudi, jeste dobro? Kako se može biti u ovo vrijeme? Pa ajde, lično, jesi dobro? Dobro je što nije gore. Pa nije. Mislim da će biti samo bolje, ne znam da li se slaže. Tome se nadam, samo optimizam. Sam, uvijek. A šta se dešava na polju branše kojom se bavite? Je li ima nešto novo? Da li se u najavi možda neke borbe ili nešto? Da smo u UFC-u, možda bi se nešto i dešavalo. Ovako manje organizacije trenutno... Manje organizacije da žive. Da. Trenutno je problem s manjim organizacijama. Mada, ima u Srbiji dve organizacije. Da. Jednu koju se ti boriš. Jednu se ja borim. I trebalo bi možda tu negde u martu da bude meč. U martu bi trebalo da organizuju, a ima i još jedna organizacija, ali isto ne ilaze na probleme sa ovom celom situacijom, tako da je mnogo manje turnira nego što je bilo. Brate, nisi ti Aleksandar Terzić. Greška. Dobro. Moram da reagujem. Moraš, brate. Moram da reagujem. Ne dobije publicitet. Kom klubu pripadate sada? S kim ste? Znači, je li imate... Nešto određeno ili imate svoje trenere, menadžere, agente, kako već to ide, brate, u vašem svetu? Ko sređuje mečeve, ko... Parola, snađi se. Korola. Parola, snađi se. Do sad smo, ja mislim, obojica promenili mnogo klubova. Ja lično jesam. I novogodišnja odluka je da više ne budem u jednom klubu, nego da odlazim u više klubova. I učim od više trenera i da sparingujem sa što više različitih boraca.
Trenutno imam povredu vrata, tako da nisam trenirao od poslednjeg meča. Radim, dižem malo tegove i to, ali borenje konkretno ne radim. Imamo onu pesmu Slomi si vrat. Eto, Slomi si vrat. Tako da planiram kada se vratim da idem u više klubova i cilj mi je da se borim van Srbije, zato i mogu da odlazim na više. Povreda zeznuta, baš ono treba neko duže. Pa jeste diskus hernija na C5, ali proći će. Vidi, pa treba imati hrabrosti da te peglaš posle toga opet. Moram samo da se zahvalim Vuku Aleksiću, koji je jedan od najkvalitetnijih neurohirurga u Srbiji, koji je inače i crni pojas bratske džice i naš trener u Vinu, odnosno moj. Želim da mu se zahvalim na tome što mi pomaže da saniramo ovu povredu. Poštovanje za Vuka. Ako tebe reši skroz, onda svi moraju samo kod njega da idu, brate. Apsolutno. Pozdravljamo ga i me, brate. Veliki pozdrav. Što se tiče Marijane, isto još nešto nam je spremila, ali to nećemo sad reći. Ja bih voljela sad, ako može, Aleksandar Tezić nam je objasnio da je borenje spiritualna stvar, pa da vidimo kako on to objasnio fino. Take over sports. Pozdrav za pratioce kanala Takeover Sports. Moje ime je Aleksandar Terzić, dolazim iz MMA kluba Car Dušan Silni. Vrlo često dobijam pitanja šta je moj motiv za borenje, kako ja sam gledam na borenje. Znate kako, za mene je borenje jedna, da kažem, malo spiritualna stvar gde mogu da sebe ispoljim na pravi način, mada vrlo često smatram da sam malo loše rečeno, podvojena ličnost. Imam tu neku drugu ličnost koja se nalazi u samoj sali kada dođem da treniram, a kasnije kada dođem i na takmičenje da se borim. Ja sam student i imam 8 profesionalnih mečeva u MMA-u, pre toga sam se borio amaterski. Mogu da se pohvalim time da nikad nikog nisam udario golom šakom. Nikada se nisam potukao na ulici, nisam imao potrebu da se fizički dokazujem. Volim na treningu da odradim neki sparing, ali moje dokazivanje je na borilištu. Tako da smatram da zaista čovek šta ima da pokaže, treba da pokaže to na samom borenju, tačnije na borilištu. Na borilištu. Kako ide to u današnjem svijetu, nisu ljudi isto nešto pošteni, nekad se može reći da je išlo vazda na ruke. Sada se ljudi koriste raznim sredstvima i tako to. Kako gledaš na to kao čovjek koji si sam i rekao ovdje u ovom intervju da se ne biješ na ulici, da te ni... Je li to zavisi od tvojeg takta? Je li to ne može neko da ti izbači iz takta ili si prosto tako sam odlučio? Ja bih sad ukrao onu izjavu od Miroljuba što kaže ko se čuva i njega Bog čuva. Prosto vodiš računa o sebi, ne ideš na neka problematična mesta, ne družiš se problematičnim ljudima. Ako se izoluješ od takvih nekih potencijalno rizičnih stvari, smanjuješ šansu da ti se desi nešto neželjeno u životu. Ali prosto i ti si kriv za situaciju u kojoj se nalaziš. Tako da možeš da iskuliraš, da malo budeš uviđajniji prema drugim ljudima i da zaobiđaš neki konflikt. To je ipak sposobnost. Ja sam prestao da izlazim, na primjer, 2002. 2003. godine i od tad samo ulazim, razumiješ? Znači, ono, bukvalno, izolovao sam se od problema. Da. Znaš, zamisli, da je obrnuto, razumiješ, ne daj Bože. Šalim se, vrete, mora pozdravimo Novicu sa Karaborme, vrete, a sad smo pričali, kad kaže Anđela to na ruke, znaš, imam ja onu rimu u ovoj pesmi Stari grad. Ranije su i posle tuče jedni drugima išli u kuće, u kafanama, u kraju čekali su noće. To je bilo neko vreme. Tada stiguje Ferrari. Pa da, tada stiguje Ferrari. Pa da, vrate, pa ne, to je hipopim 4. To je ta priča tog starog grada koji više ne postoji. Ko što kaže iz intervjua sa Marijanom, znaš, sad mi je malo sve to ljakse, znaš, taj centar i to. I to se promenilo, znaš, više... Pitajte Slobu. Pa da, ja ga čekam. Ja ga čekam da krene. Ja ga čekam da on kaže kako to... On ima metamorfozu u svom životu. Slažem se da probleme treba izbjegavati, stvarno. Pogotovo ako si sportista, ne ide jedno sa drugim.
sad, da sam bio najmirnije dete, nisam bio, ali stvarno me sport odveo na jednu ispravnu stranu i zahvalan sam ljudima koji su me uveli u sporta, a i sportu samog. S kojim sportovima ste počeli, pa ste na kraju počeli da obogaćete MMA? Ćeš da se pohvalim? Da. 5 godina judo, 0 pobjeda, žuti pojas, 5 godina. Da. I konstantno, brate, neka takmičenja i sve izgubio i nije mi išlo i ono... I ja 3-0 pobjeda, isti. Ej, nula, znači ljudi, ja ne mogu da vam opišem koja je to frustracija, da ti 5 godina nešto treniraš i da ne znaš ništa i da te svi... Pa sa 10. Od 10. do 15. judo. Najgore, najgore vreme. Iskreno, nisam teo da odustanem od sebe. To što čovek doživi neuspeh na jednom polju ne znači da treba da odustanem od sebe. Probaš nešto drugo, pokušavaš sve dok se negde ne pronađeš i dok ne postigneš neki lični uspeh. Eto, nisam uspeo u judo, nisam ni u MMA uspeo na nekom planetarnom nivou, razumeš, ali od nekog neuspešnog deteta da se sad bavim nekim sportom gde mogu da se takmiči, pobede, porazi. Vidi koliko ljudi na visokim položajima u našoj državi bili su zanatlije, sad su direktori i tako da. Ne odustaje od sebe. Da, da. To zna gde može da govori. Brate, zamisli 10. 11. 12. godina, možda najgori period za demoralisanje, kao da ti nešto ne ide, da se kao razočaraš. Ali svaka čast, brate, da si izgurao to. Na upornosti prije svega. To je baš lijep primjer svima koji hoće nešto se bave. Svi smo za nešto rođeni što toga tiče. Sporni radu karastu. Anđela, pazi ovo sad. Vidi njih dvojice, izgledaju, brate, kao manekeni, razumeš? Ne bi se složio s tobom. Ne, brate. Glumci, bre. Dobro, glumci, ajde. A ne, brate. Ja sam otvoren za te poslovne opcije, ako možeš preporučiš. To ti je zvršeno odmah, nema tu što. Hoću vam kažem da koliko ste ožiljaka, brate, zalečili svega, da opet kao, znaš, ne vidi se ništa. Da, pokudno, dobro izgledaš. Pogledaj mu uši. Da, uši. Pogledaj mu je. Ja još uvijek mogu da se bavim manekenskom karijerom. Uši su klasično rvački moment. Gledaj, brate, za Hollywood još uvijek. Još uvijek za Hollywood, brate. Predrasude su stvorene prema MMA borcima da smo mi neki divljaci, ne znam šta radimo, se sečemo po kavezu, bijemo. Sport kao i svaki drugi. A burazeru, evo, kad ti čovjek uđe na Instagram, kad pogleda fotke te, bra, ti iz onog kaveza sam krvav, Ali pazi, to je sa posljednjeg meča, ali veruj mi da 20 mečeva unazad nije uopšte, ovo to mi je bila prva posle Kotine. A šta je Instagram? Šta je Instagram? Instagram nije istina. Highlight, brate. Stavio si filtere kao malo dodo krvi na Instagram. Ali to je, brate, highlight, znaš, to je highlight. To je tako treba da ispane da bi ti bio nešto... Malo surovije, slažem se. Da bi još surov tip. Dok ne nastavimo ovu priču koja je tekako dobro, tek smo je počeli sa nama, nije sada Marija. Marijana, sa nama je sada naša Marina. Tako da, Marina, čujemo li se? Dragi kolege, veliki pozdrav za vas. Ovoga puta se, nadam se, odlično čujemo. Napolju se nalazim. Jako je hladno. Kažu da je ovo čak najhladniji dan u godini. Ali ono što sam htela da vam kažem jeste da smo u protekla 2 dana, nažalost, bili svedoci izuzetno teške i poražavajuće priče. Naime, glumica Milena Radulović javno je izašla i istakla da je u svoj 17. godini od reditelja i glumačkog profesora Mike Aleksića doživjela seksualno zlostavljanje. Nakon što je ona otišla u policiju i optužila ga za to, javilo se još 5 devojaka, a danas je ta brojka skočila čak na 7. Tako da ja se nalazim trenutno ispred Palate Pravde, kao što možete da vidite. Ovde je trenutno u toku saslušanje Miki Aleksiću, koji je priveden odmah nakon što su devojke otišle u policiju sa ovim optužbama. Dakle, ovde se nalaze neke televizijske i novinske ekipe. Saslušanje je trenutno u toku, tako da ću vam se ja već u sledećem uključenju javiti sa nekim daljim informacijama šta se zapravo desilo. Ali imali smo prilike da vidimo da su devojke podržale mnoge javne ličnosti i generalno uopšte mnogi ljudi. I ono što bih ja htela da kažem jeste da mislim da je krajnje vreme da se bilo kakvom nasilju nad bilo kim stane na put. Pretpostavljam, dragi kolege, da ćete se i vi složiti sa mnom. Marina, evo, mi smo upali u razgovor ovdje toko tvog uključenja. Svakako da
ne želimo nikad niko ovdje, niti ovako inače, da podržavamo nasilje i da ovim što se desilo trebamo zapravo da budemo pametni i da zapravo samo da ne dozvolimo da se ovakve stvari ne dešavaju više. Znači, to je sve što ja imam da kažem. Ne bih ja nešto dodavala, ovdje puno ne znam za vas, ali kao podrška nasilju, zlostavljanju na bilo koji način ne može da postoji, apsolutno. Apsolutno. Što se žena tiče, ili muškaraca, ne bih. Ne bi ništa ovdje dodavali, pošto već da ništa, još se to istražuje, ta priča je neosnovana. Navodno je. Osuđeni je, odnosno optuženi i osuđeni. Da se ni ne zna tu što se tačno dešava. Sem toga što je skrenuta ogromna pažnja od strane mnogih poznatih ličnosti. Evo, brate, Terzo ima, brate, nešto da kaže na tu temu da opet naše javno mnjanje uopšte nije ni odreagovalo na slučaj. U Americi je ubijen srbin student koga su crnci pokušali da opljačkaju na ulici. Crnac je izvadio pištolj, brate, i upucao čoveka, mislim, ima snimak nadzorne kamere, on je izvadio telefon, vratno pokušao pomoći, kada je pao mrtav. Znaš, mislim, zašto ne reagujemo i na takve stvari? I ako osuđujemo i nasilje nad ženama, treba da osuđujemo i takve neke aktove, pogotovo prema našim sunarodnicima koji žive u inostranstvu. Jer ja samo pitam, šta bi bilo, ne daj Bože, da je neki Amerikanac u Beogradu stradao od dva Srbina? Šta bi bilo, brate? Bombardovanje. Mislim, eto, za Francuza je bilo. Mislim, ljudi su odrobijali. Ko će, brate, da odgovara za ovo? I eto, aj sad, ne podržavamo nasilje ni prema jednoj etničkoj zajednici i ostalo. Znamo zašto se desilo Black Lives Matter, zbog crnca koji je ubijen zbog policijske torture. Mislim, onda bi trebalo isti ti ljudi koji su protestovali za život tog crnca, treba sada isto da protestuju i za život srpskog studenta u Americi. Ovo je surova tema, razumeš, koja je već, da kažemo, nešto što se desilo i što se moglo videti, razumeš, dok ovo što se sad provlači tu po medijima, znači, se još razmatra. Absolutno, a ovo je definitivno nešto što je, nažalost, zabilježeno čak kamerom i zapravo pojedini naši izvođači, sve recimo Marlon Brutal isto apelovao na tu cijelu situaciju i bio isto osuđivan od strane mnogi kao da je patriotski pristupio tome, a zapravo baš nije u pitanju život, u pitanju je život našeg sugrađanina koji je samo šetao svoga psa ulicom i nekako nije dobilo to medijsku pažnju do dovoljno koju bi trebalo da dobije realno. Mislim, izgubljen život. Ovo još treba se dokaže šta se desilo. Naravno, ne podržavamo nikako. Pogotovo mi borci, mi generalno ne podržavamo nikako nasilje. Ali imali smo pre koliko je dana to bilo. Nije ni propraćeno toliko u medijama, nego na društvenim mrežama. Mislim da je mnogo ozbiljnija veza same ove medije bi bila to. Mislim da mi ne možemo da utičemo nešto u Americi na njihove. Pa ne, generalno sve ono što je u medijima nekome odgovara da bude u medijima. Kao i Špic emisija koju svi prate. Širom sveta. I sad tako, nažalost, činjenica je baš loža što u 2021. godini nismo bezbedni. I na ovaj i na onaj način. A nikada čovjek istorijski nije bio bezbedni. Da. Možda mi živimo trenutno u najbezbednijoj eri. Zamisli kako su naši preci pre 100, 200, 300 godina, hiljadama godina unazad. Kako su živjeli? Pa, rekao bi čovjek, da, živjeli su poslovno drugačije. Nisi smeo da izađeš iz svoje zajednice, da to i drugi tamo ne pojede. Ali s obzirom na dostupnost i da sve imamo sad na jedan klik, i da opet ne može naš život da bude bezbedan, da opet možemo se nađemo u nekoj suludoj situaciji gdje bukvalno šetaš psa ulicom i tako ti se nešto desi, to je strašno. On nije tražio problem čovjek. To je strašno. On samo nije teo verovatno da svoj novčanik. Ja ne bi dao, brate, kogod da mi razumeš. Sigurno bi se borio ne za nešto što je svoje. Ja nemam novčanik, brate, a ne furam ni kartice. Amerika je generalno u problemu sad, što se toga tiče. Na svaki mogući način je Amerika u problemu, tako da nije nešto što je našto stvarno, kao što si rekao, možemo mi da utičemo. Pogotovo sad što si ti rekla, sad je oko izbora odnelo vraga, što bi se reklo. I ovo je stvarno, neće sigurno spomenuti Srbina koji je pokušan da bude, pokušaj pljačke. Realno. Još i stopa ubistava što se tiče Amerike na visokom nivou, posebno po tim nekim manjim gradovima i mjestima gdje ljudi bukvalno samo ne staju, ne znaju ni gdje su, ni što su. Ali Terzić je u pravu, ovo je najmirnije možda i vreme u kome smo živeli, nego, eto, neki mediji možda čak
više im odgovara da prave neku frku konstantnu i neki strah od naroda, ali stvarno... Ja to i kažem, ono, distraction, ono, skretanje pažnje sa mnogih stvari koje se dešavaju svima nama pred očima, znaš, koje ti zaslepe trafike sa novinama, marketing, reklame, sniženje, popusti, cena u marketima, u shopping mallovima. Poznati sale u tržnim centrima. Sale, naš brat. Imam i ja jednu distraction za vas. Eto, reži, ako možemo da pogledamo MMA Srbija, da vidite kolegu, što se mene tiče, u jednom od jačih izdanja. Tako da reži, ako je spremno, i mi smo spremni. I'm a best, yo. Yes, yes, no doubt, I'm a best, yo. Moj bes raste, donosi ti vest, yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, a dok sam se osvrnuo, imam 26, a srećan mi rođendan, stvar je pod kontrolom. Pozdravi se za školom, briši bulju sa diplomom. Različiti su uglovi, ako smo svi drugovi. Spušten mi je GT, kače mi rubo. Moja generacija, velika halucina. Uuu, gde si, Mario? Gde si, Mario? Evo, nešto tu gledamo. Gdje si, opet? Pa evo, brate, baš sam bio na Karaburme, ono, juče, reko, da li da se javnemo, ono, gdje ste, šta ste, brate, ništa. Ne, nešto smo, brate, ono, to reko, vidimo se, ono, zato. U Jurbi, stalo nešto ljudimo, stavljamo nekako. Čekaj, maturi, što je ovo? Taca, voli, devojčica u duši, blesava mala. Aha, čekaj, pusti to, evo ga. Pazi ga, evo sad ovaj sajt, Bojinočki klub. Pazi ga, vas, Crnogorac. Izjave sudom. U nedelju očekujte Vatora. Ako protivnik želi da me pobjedi, mora će da me ubije. Jedno je sigurno, treba da je ne. To sam pokazao više nadalje. Sine, pa ovaj njegov... Ima da bježi. Ima da bježi po ringu. E, ti Lim? A Lim, a Lim? Šta kaže Lim? Evo u najboljim klubu sa najboljim borcima i najboljim trenerima. U odličnoj sam formi i pokazat ću zašto me smatraju najbolji GMT borci. Pa obre, ali brate, pa to je njegov fazan, da. To je da popunimo nešto, da odigramo. Ja sam u ovu švedsku ligu, brate, kuram, znaš. Koja, druga liga? Pa da, evo je Silvija Mortala. Jesse, Jesse Rođo! I'm a best, yo. Yes, yes, no doubt. I'm a best, yo. Moj bes raste, donosi ti vest, yo. Srećan mi rođendan, stvar je pod kontrolom. Pozdravi se sa školom, briši bulju sa diplomom. O, desiću, brate. Evo, ništa, došli novo, brate. Ajde, sjede popimo. Sport, malo, brate, malo sport, pa onda, vidimo. Života gladni, smo napaćeni, zaračeni, skriveni, nenaplaćeni, prodati, neobrazovani, izdati i prognani. O, gajte. Bravo. Kukovima ovoga grada. Možete neku prezentaciju za brata Džusa. Za brata Džusa, ovo. Morci, ajmo, ovaj... Ostanite dole ako tako vam treba. Sedim po moranđu jer publika je žedna. Svako ko je napredovo na domaćoj sceni. Dozvolili ste da ga neki imbecil smreni. Publika... Može jedna prezentacija
za brata Đusa, kolega, kako ih gledaš? Ti kažeš, ja brate, nisam znao da ima ovoga na YouTube-u, ovo stvarno bi bilo od 2010. Sad mi kaže. Ja sam vrištala, bukvalno. Jedva čekam još i drugi isječki koji ima, vidite kako kolega postavlja pitanje i tako to. On je bio voditelj prije nego što je znao. Početak tvoje karijere? Baš tako, 2010. godine. Inače, mislim da je ovo prvi Tesla turnir. Prvi Tesla turnir i prvi neki ozbiljni korak za MMA u Srbiji. Naši pioniri našeg sporta, Aleksandar Radosavljević Rođe i Dragan Tešanović su tad pokušali na mišiće da guraju taj sport, bukvalno. Car Dušan Silni kao klub, on i dalje postoji. Pored toga sada je otvoreno mnogo. Ovo je bio prvi korak i da kažemo da je ovo stvarno podiglo MMA na jedan drugi nivo i krenulo je to u nekom smeru, da kažemo, ka svetskom nekom nivou. I odatle su i nastali neki borci posle. Spektakularno je izgledalo u hali sportova. I bilo i posećeno odlično, znači bilo je dosta publike. Nezapamćeno do tad za MMA. Pa da. A kako uopšte se dešava tvoj ulazak u MMA? Mislim, kao pošto nije postojalo realno sad od pamtivijeka, tako reći, kao sport. Nije, pa pazi, postojalo, ali je baš bilo onako nekako je to bilo rovito, što bi se rekao. Od kad zapravo se MMA? Pa u Srbiji prvi meč je bio, ja mislim, 2000. Ma to je Gidra što je pravio. Da, Gidra je radio. Turnir, ne znam, to je možda i turnir četvorice, osmorice ili kako. To je bilo 5-6 hiljada ljudi na tom takmičenju. Da, to je možda bilo i najposećenije ikada takmičenje u hali Pionir. Pa nije bilo ni kategorija, ali ništa. A za ljude koji ne znaju, kako definišete MMA? Šta je definicija MMA? Mešovite borilačke veštine. Skup svih veština. Da, hvatačkih, udaračkih i parternih tehnika. I pošto to ljudima generalno izgleda kada se baš ozbiljno povređujete, je li to baš tako? Mislim da je veća šansa da se povrediš na futbalu ili košarci, zato što ne očekuješ da će neko da ti ukliza u noge ili da te udari laktom ili bilo šta. Lijepo je razbiti predrasud o tome. A ovde prosto znaš šta te čeka, znaš da onaj čovjek preko puta tebe ima nameru da te povredi. I sprema si na to. A vamo igraš futbol i košarku i uzdaš se u neki fair play i otpadne ti koleno. I dobiješ lakat slučajno. Bolje je biti spreman, bolje je biti ratnik u bašti nego baštovan u ratu. Eto tako. Baštovani, brate. Naši baštovani. Šta ste da kažem, kako sudija u toku meča određuje taj krajnji moment? Znaš, ono parteru, brate... Lična procena. Da? Lična procena. Samo iskustvo, ali stvarno sudija igra veliku ulogu. Pozdrav za Velju Mladenova, koji je naš najbolji sudija. I naravno i za Dejana Tešića. Stvarno čovek sudi svuda po svetu, brate. Samo još do UFC-a nije došao, mislim da će i tamo. Realno da se reći. Jedine voljene sudije. Brate, stvarno... Dobro da se razumijemo u ovakvom nekom sportu kao što je MMA, ja smatram, ovako gledajući kao jedna žena, ajde tako reći da je sudija možda i presudan. Da ispriječi nešto što može loše da se desi. Možeš da... A dešava se ponekad i greška, ali retko kad. Ali stvarno sudija je mnogo bitan, jer možda je bolje nekad i ranije da zaustavi borbu. Ne da je Bože udarac više, ceo život. Pa da, sad na primjer ono, taj koji je u klinču zna koliko može još da izdrži i sad ako sudija prekine... Borac nikad neće prihvatiti da je to dobar prekid. Da, da. Zato si to što jesi. Zato vidiš u futbalu da se foliraju, da su povređeni, a mi se foliramo da nismo povređeni. Pa dobro, futbaleri najviše o ženama razmišljaju, nije sad baš do sporta. Mi ne razmišljamo, samo sport. Mene zanima, pošto je to bio početak tvoje karijere, sam si rekao da te je sport izgradio i promijenio kao čovjeka. Kakav si bio tada čovjek? Mislim da sam bio dobar čovjek, ne kažem da sam kao čovjek bio loš. Kako si gledao na borbe i na sve? Bio sam mnogo žustri i da kažemo, mnogo sam brže znao da planem i sve to. Sport me baš smirio, jer ajde da kažemo ovako, ako imaš dva treninga dnevno i istreniraš, da li imaš posle energije da izađeš napolje, da gubiš vreme na neke nebitne stvari ili da se zakačiš sa nekim, znaš, jednostavno nemaš energiju za to. Tako da, ne samo u našem sportu, u svim sportovima, zašto svaki sportista završi trening i ide kući. Ide kući da odmara, ali tako? Kod mene se desila suprotna stvar. Ja nisam imao samopouzdanje dok nisam počeo se bavim borilačkim sportom. Tako da, obe varijante su dobre za početak. Sport izvuče iz svakoga nešto.
Eto tako. Zato bi trebali se baviti sportom, a da bi, pošto smo krenuli priču o treninzima, eto, može MMA 2 da vidimo kako su zapravo izgledali tvoji treninzi i pripremanje. Maturi, a koliko bi trebalo vremena, brate, da ono, pripremiš lika, brate, za fight, mislim, ono? Ovakav lik ili... Ajde, brate. Trebalo bi mu ono 2 godine, u mene je spremno 2 godine. Tebe bi jedno 5 godina, pošto je klasično nema. Šalic, mene je spremio za 2 meseca, ali ono, došao sam polu debel, Je li ide ono Rocky Balboa tu na, na Keju i to, ono, a? Ne ide, to je kod njega u teretanu se pustilo Rocky Balboa i onda... Izostavljen je da tako. Ali ne čujem Rocky, dok treniram ne čujem Rocky, nema... Pustite mu nekad onaj Fort Minor, voli da čujem, više nego lego da je. Ali šta, kad ne čujem, ali ja ne volim ne da čujem, dok ne treniram, kad počnem da treniram, nema disanja uopšte. Dobro, a neki karantin, ono, tipa izlasci i to sve, znači, jel mu braniš, brate, ono, jel nadgledaš situaciju ili mu se može? Pokušao kod Duško Vujašić. Ne, samo se zabezeknem kad mi kaže, gde bija, šta radio. Da. Evo ti, što ja izlazim da se bijem, što ću ja sad svojim da se bijem, nit mi nešto naudi, nit ište. Kaže, i svaki put to dok nisam bio spreman, sve mi prolazi kroz glavu, ono kao, mada je mišao, nemoj se bijem, bre, ko stoka neka, ko životinja, znaš. I onda kad sam ozbiljno počeo trenirati, znaš, shvatio sam da u stvari bio sam nespreman, bilo mi mrsko da se bijem. Znaš, ono, kad evo te radiš 2-3 runde po 3 minuta, evo te, ja posle prve hoću već ono, kraj, ne mogu ono, pacemaker da mi ugrade bukvalno. I onda kad sam počeo kod gospodina, pored mene... Evo, nemam toliko para, čovječe. I da treniram, onda je sve dosta bilo lakše. Maturi. A dobro, koleginice, najlakše je smijati se tuđim početcima, da. No. Meni je ovo toliko, ja sam toliko srećna dok te gledam u ovom izdanju, ti si meni dan uljepšao do nas, tako da... Ti mi kažeš kao ludilo, ja gledam sada, brate... Ja sam vrištala jutro od svoga. Ne kažem da sam bolji nešto danas, jer viš, imam istu priču, Maturi, brate, ono, znaš, ono kao ono. Ne, isto tvoje dijelekat izdržavanje je izuzetno pravilan i lijepo. Ovo je samo dio tvog života bio tad. Mogu samo kažem nešto. Znači, nemam ja tu nek špreh, ali brate svi me kapiraju. Svi te kapiraju, to je to. Razumeš? Jujce. Znaš, to je moj čale u Grčkoj, ono, dođe ja kupi pečeno pile, znaš, i on kao... Znaš, kao... Ali izađe s kokoškom, brate, razumeš? Univerzalno. Ne zna engleski. Ne, pa ovo si bio tad, ovo je toliko smiješno, mislim da se nije dešavalo da neko dođe da ispituje ljudi da mu radi matori, ono, znaš. A ono tamo, ono, a? Tako da meni si fenomenal. Sad kad sam, pa hvala. Ćao. Sad kad sam spomenuo ovo pile i to, čale, on. Brate, koje su sve to organizacije u kojima se borite, znači sad tu, znaš, pratim ja malo i trke i ovo ono, tamo je VRC, ovdje je UFC, ovamo Krilca, KFC, neko, znaš, meni nastane zbrka u glavi, ne znam više šta je šta, ono, znači, koje su to glavne organizacije i ko od naših boraca je gde, ono, gde se ko kotira tu? Meni je najveća organizacija možda sad FNC. Gde sam se borio Armageddon, ovaj turnir gde sam izgubio u četvrtfinalu, ispao sam. Imamo i to spremno. Šta da se radi? Dobra borba bila. Pa, bolje je pobedio. Ali, dakle, borac bio? Iz Hrvatske je Luka Milidragović iz Dubrovnika, stvarno momak, ratnik. Najveći potencijal treba po Hrvatskoj. Super je, taj dečko super je momak. Sjajno. Uz Patrika Čelića, Čelića su 2 najveća potencijala. Dobro, u finalu se sad bori Marko Bojković, naš dečko iz Srbije, koji može da osvoji turnir. Brate, želimo mu svu sreću. Bukvalno, svu sreću želimo, a pošto smo pričali sad o treninzima i pripremama, šta slušate dok trenirate? Slušate neku muziku? Šta vam je motivacija i inspiracija? Možda ponekad i vama dođe dan gde... Ti pitaš gde smo? U studiju smo Tebro. Eto tako. Možda imate i vi nekad dan gde pa ste sezonalno ne trenira mi se ili nemate te dane. Kako je u stvari vama energija pred meč? Ja sad? Da. Pa, znaš kako, ima dana kada ti se ne ulazi u salu, naravno. To je u svim sportovima, jedan kroz jedan, jer jednostavno ti se baviš ono već 15 godina, recimo. Ali nekako... Pre 10 godina nam je neko usadio već
kroz sve te treninge nam je usadio disciplinu, tako da kad nećeš da treniraš, disciplina te pokrene. Da, i on nema tu disciplinu, nije ni došao na neki sad neveći nivo, tako da disciplina je jako bitna. Taj trening je bude onako nekako najčvršći, jer se iščupo... Znači, uvek je najbolji taj trening na koji ti se ne ode. Da. Tako da, da disciplina izlači te treninge kad ti se ne ide, ono, ne ustaje ti se, zvoni ti alarm, moće ga pritisneš da se vratiš u krevet, e, ta disciplina stupa na snagu. Da. A koju emociju, recimo ti, Aleksandar, doživljavaš pred meč? Kako se zapravo ti psihički pripremaš za taj ulazak u ring? A, posljednji meč mi je bio pakao Olimp, znam, bili smo zajedno u Hrvatskoj, pošto mi Olimp bio u uglu i pomagao mi u pripremama kao trener. Imao sam dve godine pauze zbog raznoraznih nekih stvari i to mi je bila povratnička borba koju sam izgubio, ali baš sam imao sam pakao, katastrofa mi je bila, znači ustanem uveče ono dan pred meč, gola voda noću, ne mogu da spavam, prolazi mi ono scenario kroz glavu da gubim, da pobeđujem, da svašta nešto, mnogo sam se opteretio. Ja sam slušao jednog kanadskog borca koji je bio šampion, Georges St-Pierre, koji je pričao kada dođe u taj stadion da mu je teško da se previše optereti. Samo shvati da taj njegov uticaj, da ta borba neće promeniti svet, ništa se drugačije neće desiti, da li ti pobediš i izgubiš. Kaže, ja sednem u svoj auto, vozim se po gradu, vidim neku gospođu koja nosi torbe, ide iz prodavnice. Šta nju boli uvo, da li sam ja pobedio, da sam izgubio? Mi svi sami stavljamo taj teret na ramena i onda je mnogo teže da napraviš dobar performans kada nosiš taj teret sa sobom. Nebitno da li sad borba, možda bude ispit na fakultetu, možda bude sklapanje nekog poslovnog ugovora, bilo šta. Kao na primjer kad vodiš automobil, lakše ako si opušten. Tako treba u životu se postaviti prema svim izazovima koje dolaze pred nas i zato želim bar još jednom da uđem u ring, želim da se oporavim po svoje povrede, bar još jednom da odradim jedan meč i da uživam u cijelom tom procesu i da bez tereta odradim borbu i da budem zadovoljna, makar bila i posljednja. I mi to želimo i radujemo se tome. Kad se očekuje? Pa ja se nadam da ću za jedno mjesec do dva ući ponovo u salu i da ću krajem godine uspjeti da odradim do kraja godine. Ako ne, ja sam se posvetio i deci, otvorio sam jednu MMA sekciju i imam klince koji su potencijal lep, tako da ako ja ne budem mogao da se borim, ja ću staviti pored kaveza da pomognem njima. Ti isto imaš svoju grupu, tako da mislim da imamo budućnost. Sarađivat ćemo. Koje je to doba? Pa nema šta, bukvalno od kad može da se trena, 15. 16. godina, pa dolaze i rekreativci, ljudi po 40 godina. Ema Klub Sinđelić. Ema Klub Sinđelić i Oktagon Pančevo. Da, pa evo. Da, samo da pozdravim. Naravno, veliki pozdrav. Milana, vlasnike Oktagona, koji su mi pomogli da realizujem ovo. Dali su mi salu, radimo partnerski i guramo zajedno napred. Pozdrav za Žaki Milana. Sad sam da ih htio da vas pitam, da li vas država podržava? Država podržava ono. Mnogi ljudi koji treba da imaju podršku nemaju, tako da mi smo totalno okej da nemamo podršku. Ja sam malo više u tome, pošto sam malo i... Ali postoji savez. Da, da, pri MMA savezu sam, tako da imamo trenutno problem da budemo priznati od strane države. Jedan od retkih sportova, a sport koji je trenutno najgledaniji na svetu, ne znam šta je problem, ne znam gdje je problem, ali eto, trenutno imamo tih problema. MMA savez postoji, ja mislim, ako se ne varam, 7 ili 8 godina. I radi odličan posao. Radi odličan posao. Znači, ja mogu slobodno da kažem da ja kad sam ulazio u profi vode i momci koji sad ulaze je nebo i zemlja. Oni bi me svi pojeli, jer oni sad imaju amaterska takmičenja koje MMA savez organizuje i ove godine se organizuje MMA liga. Imaju vremena da sazre pre profesionalne karijere. Da. Oni ulaze zreli u profesionalnu. Mi smo ulazili zeleni u profesionalnu karijeru. Pa da bre, ono, cela ekipa. Nismo imali ni drugu opciju. Da, nije postojao, ali nije postojao savez. Sad savez postoji. Ja sam možda imao, ti nisi imao. Sad savez postoji. Spisak postoji. Da, spisak postoji. Da, njemu smo ja, Terzi, šal. Ali postoji savez, sad fali podrška. Realno, trebala je podrška, tako da i mi apelujemo. Samo jedna stvar, mnogo bitna. Moram da apelujem na novinare da objektivno izveštavaju o našem sportu, da se ne desi kada je neki problem, odmah napišu MMA borac, a onaj čovjek ušao, platio članarinu, samo trenirao MMA. Nije biti borac, trenirati, nego živjeti od toga. Tačno, kapiram. Na koga aludiraš?
Ja ne, ali mogu ja da spomenem. Ja mogu ja da kažem ime. Ja ne znam. Inicijale, inicijale. Ne znam, o čemu pričate, samo želim da aludiram na to da prvo novinari ne stvaraju takvu sliku, zato što onda roditelji decu neće poslati jer će uvijek da smatraju da se... Tu ne znam koliko ćeš uspeti jer baš to svaki put ti kažemo... Pa neću uspeti, ali ajde da svi ponovimo kad možemo. Znaš koliko njih izlaze naslovi kao reper, ovaj reper, onaj, a niko njih nije reper. Ja znam. Što se tiče toga, koliko će uspjeti s obzirom da smo gledani kao što i jesmo, nadam se roditelji da gledate i da vam razbijamo malo predrasude o MMA. I kao poruka roditeljima, nadamo se da vam malo razbijamo predrasude. Malo mit, malo štampamo vam predrasude i ta priča. Imao si priliku isto, ako se ne varam, 2017. da posjetiš Podgoricu i da se boriš s Stefanom. Tu sam od tvog sunarodnika izgubio. Tako je. Ali je bila dobra borba, stvarno. Smatram da, to jest, volio bih da se desio i revanš. Da. Nisam se složio sa odlukom sudija. Ne mogu normalno prihvatim poraz. Ali podmetili su te dobrim ugostiteljstvom. Bila je stvarno dobra borba i teško je pobediti domaćeg borca na domaćem terenu, normalno. Svakako. Vi volimo da podržavamo. Verovatno bi meni organizacija dala pobedu. Dobro, kako ste se proveli? Pa sad imamo išečak malo, pa hajde da pogledamo kako su se proveli. Eto. Ušli smo u poslednjih 30 sekundi borbe. Završić je po svemu sudeći. Terzić ovaj meč na protivniku. Kraj treće runde za njega. Na isti način kako su počinjale i druga, prva i druga zapravo. Gotov je meč. Sportski pozdrav boraca nakon gonga. Ne znam zaista nakon svega viđenog šta će sudije presuditi, podsjetit ću Stefan Šuškavčević, odnosno da krenemo od Terzića. Terzić je bio apsolutno bolji, dominirao u prva tri minuta prve runde. Zatim je Šuškavčević preokrenuo situaciju u svoju korist, imao jedan knockdown u prvoj rundi. Druga runda, to je početak iste, tačnije nekih 3,5 minuta, također donijela dominaciju srpskog borca, a onda novi preokret Šuškavčevića, da bi treći i posljednji dio meča, po nekoj mojoj procjeni, pa rekao bih, prošao manje više iz jedna. Zabijelo. Prije nego što malo prokomentarišemo sve ovo, naša Marina je spremna, tako da, Mare, da li se čujemo? Zabijamo. Dragi moji kolege, odlično se čujemo. Dakle, htjela bih samo da kažem da se saslušanje malo produžilo, tako da i dalje ne znamo šta se zaista tamo događa, ali smo odlučili da se uputimo baš na mesto gdje se nalazi škola glume Miki Aleksića, o kojoj, složit ćete se zaista dosta pričalo poslednjih par decenija i zaista mnogi veliki glumci poznati su završili upravo tu školu glume. Ali ono što se uvek provlačilo kao priča jeste da je Mika Aleksić imao zaista neke nesvakidašnje metode pomoću kojih je obučavao, dakle, svu tu mladu decu i mlade ljude. Dakle, pre svega, prva stvar koja je meni onako zaparala uši prilično jeste da roditelj, kada prvi put dovede svoje dete, bio mu saopšteno da je to ujedno prvi i poslednji put da se video, dakle, sa Mikom Aleksićem i da su deca odrasli ljudi i da oni sve mogu sami da urade. Nakon toga imala sam prilike da od raznih ljudi čujem da
Nekada je koristio i neke grublje reči kako bi opisao možda nekoga koji ima višak kilograma ili tako dalje. Ja se lično zaista sa tim metodama ne slažem, ali volela bih da pogledamo kako sve to zapravo izgleda i gde se zaista nalazi ta škola glume. Dakle, broj 19, kao što možete da vidite, interfon koji upravo gledate, tu je stajalo natpis, dakle, za školu glume, ali kako sam uspela da saznam, komšije su shodno svemu o čemu se pričalo protekla dva dana uklonili ovaj natpis odavde. Takođe, to se nalazi na trećem spratu gore. Mi smo to uspeli da vidimo. Dakle, škola glume je trenutno u potpunosti zatvorena. E sada, šta će se sve dogoditi kada je ovaj slučaj u pitanju, pokazat će nam samo vreme, a ja bih zaista još jednom volela da naglasim da iako, nažalost, živimo stvarno u vremenu kada je nasilje opšte prisutno, bukvalno u svim sferama društva, da mislim da je zaista došlo vreme da se tome stane na kraj i da se jednostavno nasilje u potpunosti prekine. Naglasit ću ponovo bilo kakav vid nasilja nad bilo kim. Marina, hvala ti na ovome uključenju. Ne znamo još šta se dešava, tako da ja bi se vratila na ovu priču o Podgorici. Veliki pozdrav za moje zabilske vazda usput. Eto, koga možemo da spomenemo od boraca što se tiče Crne Gore? Ajde, realna priča. Samo da budete onako kolegijalni, maksimum. Vasu Bakočević. Tako je, bre, Vasa psiho. Kada bi se u nekom univerzumu moj trener Limp borio protiv Vase, ja bih raskinuo moje prijateljstvo sa Limpom i navio bih sa Vasom. Čarim se, ja sam sa Vasom prijatelj već 10 godina i stvarno nekoliko puta mi se našao kao prijatelj. Ja ga zbog toga izuzetno cenim. Borio se stvarno sa raznoraznim borcima svih mogućih nivoa. Borio se u Bellatoru, jedino eto da UFC još nije došao. Tukao se i golim šakama. Mislim da je mnogo dece gurno u salu, da je dosta promovisao sport i mislim da ne može ništa da mu se zameri. Takođe, kao što je Conor McGregor na jedan specifičan način podigao UFC, mislim da je on na takav način podigao MMA u Srbiji. Lijepo je. Lijepo pričaš, konstantno. Ne, stvarno, ja ga ovako lično cenim i poštujem i mislim da on jeste da ima jednu ulogu i u društvu, i u sportu, i kada da intervju i ostalo, ali van toga, mislim, jeste on to, ali je ovako čovjek baš od velikog srca. Replika. Eto. Replika. Samo izvolite. Dobro, ja mislim... Samo izvolite, ne, već evo ja ću ti u njegovo ime, daš onoka, baš vas. Patriot. Šalu na stranu, ti si baš u to vreme i pratio MMA i snimio onaj dokumentarac. Mi smo bili deo jednog tima. Vaso mi je bivši prijatelj. Nemam ništa protiv njega, imam protiv toga kako promoviše sport, kao i protiv McGregora. Ne kažem individualno, kao što i njegovo mišljenje individualno da je to dobro za sport. Misliš, onaj njegov sport, onaj... Dobro, što kaže Mirjev, ti voliš pasulj, ja volim kupu, znaš, mislim, to je stvar ukusa. Hoću da kažem, vezano, evo, da krenemo, nevezano za Vasu, da krenemo od Conora. Mislim, jeste podigao na jedan nivo, ali je povukao jedan ogromni deo publike koje se ne razume u sportu. E, to je problem. I jeste sad plaćeniji sport zbog Conora i eto, Vasa je neka srpska verzija Conora, ajde da kažemo tako. A Conor to radi za 100 miliona, ovde neko drugi radi za manje pare. I nekako sam ja iz doba gde je Fedor bio, a ti znaš verovatno ko je Fedor, onaj ruski borac. Najveća legenda svi. Da, Fedor je zvanu. Evo ja znam. Svi znaju za Fedora. Old school, new school. Nekako old school protiv nove škole. Ja isto sam čovjek koji ne podržava mnogo te priče, mnogo trash talka, mnogo Instagrama, mnogo svega, ali to je nešto što ljudi sada prate. Ja sam svestan toga, ali ne moram da podržavam, je tako? A dobro, naravno... Ne moramo ni oko svega da se složimo. Bilo bi dalje... Što ti kažeš, ono, proširila se priča, mnogo ljudi više kao... A nema, to je isto kao u hip-hopu, razumeš, generalno, jer mnogo ljudi se, na primjer, ne razume, brate, u taj hip-hop uopšte. Ali, eto, gotivno ime, razumeš, a postoje ljudi koji su stvarno veliki fanatici, ono... Evo, ti si iz hip-hopa, na primjer, ko je danas hip-hop, ko je u hip-hoperi? Evo, imate dva borca, čuo sam da su Bigru i Paja počeli da treniraju MMA, brate. Dobro, svaka čast za svaku ko uđe da se... Znaš, tako, mislim, ja, brate, ja iskreno ne bih mogao, zato što... Brate, sport je dosta profima. Prosto sam zajebant, ono, razumeš, do daske, ali to me ne sprečava, razumeš, nego što znam, ono...
Ne znam kako vi, brate, hendlujete to, ali... Brate, sport je dostupan svima. Ja još, znaš, nisam nekako spreman da se odreknem te kafane, jer vidim, znaš. Nije valjda to tvoja sudnja. Kolega, pošteno kao i uvijek. Kafana moja. I srce, i srce. Pošteno, da, iskreno, iskreno. Najpoštenije moguće. Ne, nego, brate, vidi, znaš, ne bi bio iskren onda prema sportu, razumiješ, treba mnogo odricanja. Dobro, rekreacija. Rekreacija. Rekreacija, brate. Mi mnogo ljudi trenujemo rekreativno. Zašto ne bi malo i udarao fokusere, možda se i rvao ako nemaš neku glavu, da se lepo osjećaš. Zašto da ne? Radiš nešto dobro za sebe tog dana, znaš. Da možeš duže da budeš u kafani. I učiš nešto novo, čovjek treba ceo život da učiš neku glavu. Dok si brat išao na aikido, na primjer, razumiješ? Ja isto. Pa nije realno, to si namjerno radio. Možemo zajedno, brate. Nije realno. Zbog Steven Seagala. Zbog Steven Seagala. Režija, imamo isto spremno da vidimo kako si se pokazao u SHC u 11. Vidimo kako je ta borba izgledala. Jesam li pogriješila si to? A, švajcarsko. A u Švajcarsku nisam se dobro proveo, a SBC, ne znam šta puštate. SHC, čini mi se, ako ne griješim. Ne znam ni ja što bih samo. Da vidimo sljedeći snimak. A, odnosno me namestili. Da vidimo sljedeći. Les gens sont fatigués, mais les coups qu'ils envoient sont toujours des coups qui peuvent finaliser le combat. Ça diffuse la patate. Donovan, qui depuis la reprise de se rendre, prend vraiment le centre de la cage et applique une légère pression sur son adversaire. Il a le contrôle de cet octogone. J'ai l'impression que les low kicks de Maximovic commencent à vraiment faire mal à la jambe avant de Donovan. Bel échange qu'on vient de voir entre les deux fighters. Donovan qui reprend le centre de la cage. A commencé à avoir un pattern, je crois, du côté de Maximovic. Capte, ça fait deux fois qu'il capte le low kick et qu'il renchaîne avec une gauche ou une droite directement à la mâchoire. Donovan qui continue de mettre la pression. Spinning back fist à quelques millimètres. Je pense que si celui-là touchait, ça pouvait changer la donne du combat. Ouh, front kick au visage, ça a légèrement effleuré. Assez pour un rappel. Coucou, je suis encore là. Voici mon pied, voici ta face. Et une gauche qui passe. Et un middle kick. Et Slobodan qui à chaque coup sent... Trambli, le middle kick vu puissant. Evo, kolega, znači nismo mi samo da se zna, nije špic. Ali isto smatram da, prije svega, ovo je dobro i za ljude koji se bave sportom, za djecu, ne samo u sportu, nego ovako inače u životu. Kako se nositi s porazom? Kako se oporaviti od toga? Pa nekako poraz je i najteža stvar u svakom sportu. Mislim, za samog sportistu da je onako emotivno i to mentalno, da može da se desi taj neki slom. Kod nas u sportu nekako i svakog poraza se najviše izvlači. To ja mogu da vam kažem, imam 5 poraza, tako da imam 16 pobjeda, ali nekako ja slobodno mogu da kažem da su meni izgradili moji porazi. Mene nisu pobjede izgradili. Ovo je i dobar borac, je li tako? Dobar borac, on treba sada da se bori za pojas u možda najvećoj evropski, jedno od najvećoj evropski Cage Warriors, to je u Engleskoj, u Britaniji. Iz te organizacije se direktno ulazi u najjač UFC, tako da ovo mi je bio posljednji poraz 2015. ili 16. Ne lažem se, posle toga sam imao 6 vezanih pobjeda i onda sam izgubio za pojas od neporaženog brazilskog borca Tortore koji ima sve nokaute. Isto na sudijsku odluku, ali ovo mi je jedini meč da sam dobio nokaut od 23 meča, koliko imam, 22-23 meča. Jedini nokaut i jedino da kažeš da sam dobio batine. Ali meč do samog momenta do nokauta je bio malte negal. Nije sramota izgubiti dobro borca. Koliko vas sponzori podržavaju u ovom sportu? Evo ja da se, brate, odmah zahvalim. Pa zahvali se. Submitter. Oni rade suplemente. Ne, ovo je brand za borilačku opremu koji inače sponzoriši našeg Aleksandra Rakića koji se u martu bori na UFC-u i nadamo se da će postati šampion. Teo sam da... Istina mi je spremno. Teo sam da ospitam za Rakića. Naš najbolji borac. Znači on je stvarno stena, brate. Da, brate. I znaš šta, ja sam ga upoznao pre tog uspeha. I mogu samo da kažem da je njega uspeh načinio još boljim čovekom, još boljim sportistom, još boljim prijateljem. Znači, to je jedan od retkih ljudi koje uspeh nije pokvario.
Kao, na primjer, i Duca Borković, poznati pančevac. No, Ducu vidim, vidio sam ga u stvari u teretani. Ne poznajem ga lično, ali ovako, dečko, pristojam da tu mora se javi. Mora ga vidiš kad ono, zgibove, brate, radi ovako, ono. Da. Znaš, ima dva metra, brate, šipkamo to, šalim se, videli smo se pre neki dan. Rakić, ono, znači, gde je sada, šta radi on, brate? Brate, on sad je u American Top Team u Zagrebu, sprema se, ima kamp. U martu se bori protiv Thiago Santosa. Nadamo se ako taj meč pobedi da je on sledeći kontender za pojas. Ja sam ubeđen da će on u jednom momentu postati šampion. Jer prosto taj način života, takav mentalni sklop kakav on ima, tim oko sebe i njegova borilačka inteligencija na jednom jako visokom i zavidnom nivou. Mislim da prosto, kao kada sabiraš 2 i 2, to su 4, samo da se ne desi, ne daj Bože, neka povreda ili nešto što će ga sprečiti, a ja se nadam da se to neće desiti. Verujemo da će on biti kao što je Mirko Filipović za Hrvatsku, tako da će on biti za Srbiju. Možda čovek koji može da dovede UFC u Srbiju, u Beograd. Ja bih voleo da on možda malo više ističe da je iz Beograda. Ne da on je iz Beograda, ali malo više da... On je dečko poreklom, ali je rođen u Austriji. On je rođen u Austriji. Brate, što je Krešnik. Da, Republika Srpska. Bosanski Brod. Dajte vamo flašu. Čekaj, Ilke, brate. Ilke, šta radi? Joker? On se bori u KSV-u, mislim, to je velika evropska organizacija i svakom času što je dokle došao. Da se zahvalim vama i svima koji nisu sad u studiju od boraca, mislim, što ste na kraju krajeva moju muziku, brate, podržali, predstavili svojim fanovima. Meni, brate, je naš ogromna čast, razumeš, da ja vama negde... Hvala tebi što sam spomenuo. E, pa, ništa sam spomenuo, nego, brate, što meni mnogo znači što ja vama negde i pokrenem tu motivaciju, razumeš, u jednom momentu, razumeš, da sam deo, brate, priče, bez obzira što nisam na treninzima. Nema veze, imaš golo. Ali jesam na treninzima, znaš. Kod mene se puštaš na treninzima ti, a slušam to od hip-hopima i jedan. Pokreneš motivaciju jer imaš reputaciju. Ja slušam samo Karleušu, brate, kad se spremam, brate, za turneju, razumiješ? Samo za tvoje oči i ta priča. To mi je omiljena pesma, brate, to smo izbacili u isto vreme, brate. Sjajno. Mene zanima isto jedan dio sastavni sporta, a to je ishrana. Vi sad idete po kategorijama, je li tako? U kojoj ste kategoriji, vi momci? Ja se trudim da se spustim u 66. Ili smo isto 7-0, ili ti laka kategorija. Kako se hranite? Pa, poenta je u stvari da stvoriš dobre navike. Ako imaš dobre navike, ako cijele godine možeš da imaš neki režim, shvatiš da to nije nikakvo odricanje, to je prosto tvoj način života. Koji je tvoj režim? Je li kao zdrava ishrana ili kako savjetuješ ljude, mislim generalno? Fleksibilno se hranim u skladu sa aktivnostima. Ako imam više treninga u toku dana, poješću više kalorija, mogu sebi da priuštim nešto što možda nije najčistija hrana, a kada ne treniram, trudim se da manje. Prosto to je ekonomija. Ako uneseš više nego što trošiš, to tvoje telo nema mehanizam da odbaci, osim da pretvori u salo. Tako da, zaista, evo ja, pošto radim i kao personalni trener... To nam reci. To mene me zanima. Pričat ćemo posle. Već 7 godina se bavim personalnim fitnessom i apsolvent sam na fakultetu, nikako da dam 4 još ispita na DIF-u. Ali obećao sam roditeljima da ću završiti. Ja to objašnjam mojim klijentima. Zamisli su tvoje dnevne potrebe 2000 dinara, ti dobijaš 2,5. Šta će da uradiš sa onih 500? Stavit ćeš sa strane. Tako isto je tvoje telo. Ne verujem. Dobro, ako možeš. Tako da će tvoje telo taj više kalorije uvijek pretvoriti u mast. I ljudi, nemojte da uzimate sagorevače masti i gluposti. Vi morate kilogram masti da potrošite fiziološki, da trenirate. I to je to. A proteini? Proteini su okej, ali svejedno je da li ti pojedeš meso, jaje ili popiješ whey protein. Isto sam neprebala. Ljudi preteruju sa proteinom, realno mislim da ćeš se složiti. Ja mislim da je za neko ko želi da izgradi mišnu masu optimalno 2 grama proteina po telesnoj kilaži. To neko ko trenira i ostalo, oko 1,2 grama je da bi bio zdrav. Jer prosto nisu proteini samo za mišiće, već i za tvoj imunni sistem, za tvoje organe. To je gradivna komponenta tvog tela. Samo hemoreidž bi.
A, dobro, da. Temo, ređe, suplementacija je dobra, ali prvo ti lepo posloži ovaj san, posloži ovaj ishranu, hidrataciju. Ja kažem, tamo u univerzumu traže vodu, to je preduslov za život. I sad ti popiješ pol litra vode dnevno. To je ovaj koliko je zapravo dobro popiti vode dnevno? Koliko nam je zapravo potrebno? Ako tvoje telo 70% voda, znači očigledno treba da pijemo tu vodu. Ja smatram da čovjek ne treba ispod 3 litra dnevno da bude. Ja sam naučen da pijem vode koliko sam žedan. Ali čiste vode. Ali kad dožedniš, to je već kasno. Znači ti trebaš konstantno da ubacuješ tečnost u sebe, ali da ne sadrži etanol unutra. Dobro, dobro. Znači treba sipamo benzin, ono, pored svake pumpe, da ne bi ostali bez čorbe. Da ne oseti žeć, kad oseti žeć, tad je kasno već. I onda ti ode benzinska pumpa. To je faza. Povuče ovaj... A i kada si konstantno hidriran, manje je glad. I želim još jednu stvar, vrlo bitno da kažem, onaj osjećaj gladi koji ljudi imaju vrlo često, znaš kao gladan sam, u stvari glad nije linearna stvar. Znači, ne sad ako sam gladan, za pola sata ću biti još gladniji, to se ne dešava. Znate, ono, pregladneo sam. U stvari, tu ima jedan hormon grelin koji izaziva kod tebe glad i ti ako u tom momentu ne jedeš pola sata, on se više ne luči, ti posle nisi gladan 4-5 sati. Tako da, glad je trenutna, ako možeš da se strpiš, neću biti gladan. Dobra, šta si ti sad ljudima rekao? Znaš što si ti ljudima sad spravio? Neće niko da jede. Ti vidiš kada ne jedi, majko, neću da jede. Dobro, ja radim fasting, ne jedem 6 sati. Sve zbog grelina. Sve zbog grelina. Znaš zašto, majko, zbog grelina? Kao lin. Lin. Na onom snimku od pre 10 godina sam ja imao, na primer, 73-4 kile. Baš si mršao. Sad imam 103, brate, razumiš? A bolje ti je tako? Vreme da snimimo novi dokumentarac. Kažu šta je čovjek bez 100 kila? To, prvi put sam postao, brate, muško. Ti si muškarac. 103 kile vaga. A stvarno, jesi dječak. Budi moj projekat. Pravi si dječak. A, brate, vidi, mnogi me žele. Hoću ja da budem projekat, bre. Može. Mnogi me žele, brate. A i generalno, muške masti kod muškaraca i žena su potpuno različita. Nisu, ne. Mi smo svi ljudi, samo drugog smo pola, ali tvoja ćelija, moja ćelija, to je isto. Da, ali tipa ja se gradim, ja se možda debljam, neđe drugo, ođe se muškarac, neđe debljam. Dobro, jeste zbog hormona, zato što ti imaš estrogen i testosteron, ali ako nisi u suficitu, nećeš da se deblja. Da, a tipa primijetila sam kad sam ja počela treniram sama, eto tu malo kuća, malo Ljubović, malo Gorica. Primijetila sam da čim sam ukinula leb, čim sam makla Coca-Cola, gazirano i ostale stvari, se desila promjena odmah. Odvukla crtu, imala si manje kalorije u toku dana i zato si smršala. Ne zato što je hleb loša namirnica ili ostalo. Nije ni mršanje, ja nemam problem s tim, moram priznam, nego ako kad već pričam, ajde to možda i neke druge žene zanima, meni je više vajanje. Znači ja sad ne bi ni da nabijam masu, niti da mršam, nego samo bih da se ono... Ali ako se nešto menja, znači da se... Kako vre nije platila vre? Nije platila vre, nemoj da daješ vre više informacije. A vrete, vidiš da se je krenuo, ovako je stao, već zvrženo bio spreman. Samo deljenjem možemo da dobijemo, znaš, dobru informaciju treba podeliti, zato smo danas i ovde. Pa naravno, vrete, tako valjda komunikacija i funkcioniše. A ja bih sad eto voljela, izvini ako sam ti upala kolega, ali pošto smo te ka... namjestili smo ti sad, da vidimo kako je izgledalo sa Sergijom. Limpi, Sergio, mislim da je to malo bolja situacija za tebe. To je posljednji meč, tako? Sergio de Jesus? Da. To je posljednji meč. Režija, da pogledamo to. Za malo, Maksimović je odlično kontrirao desnom rukom. Uspio je Brazilac to da ispekne u posljednjem času. Ponovo napada tim low kickovima Bananeira, to mu za sada dobro ide. Maksimović se fokusirao na ručne tehnike. Zanimljivo je da borba nijednom nije duže bila na podu, samo na kraju prve runde, čini mi se. S obzirom da su oba borca izuzetno dobri u parteru, sada vidimo Maksimović je krenuo, odlična kontra i Bananeire. Videli smo sada ponovo dobar low kick Bananeire i uspešno obaranje Slobodana Maksimovića. Svakako, ako zadrži poziciju do kraja runde, mislim da će pobediti ovu rundu, što može da bude dovoljno za potpuno zasluženu pobedu. Verujem da je iskusan borac kao Maksimović, baš zbog toga i krenuo u obaranje, kako bi sudijama pokazao da ima kontrolu. Tako da vidjet ćemo kako će, da li će uspjeti da zadrži Bananeiru na podu, da li će Bananeira pokušati da izađe iz ove situacije. Sada pritisak Maksimovića, međutim, dobro reaguje i Bananeira i ponovo borba na nogama, međutim u klinču.
leđima žici okrenut Maksimović, međutim iz njegovog ugla savjetuju da ga okrene. Odlična borba. Zaista fantastična borba. Sada odlična kontra. Dobro pogađa desnom rukom Slobodan Maksimović. Pogađa low kickom, odmah kontrira Maksimović ručnim kombinacijama. Sada Bananeira ide na obaranje kako bi on na sudijskim listama pokušao da unese neravno težo. Odmah ustaje Slobodan Maksimović. Maksimović, ovo je bio dobar meč, eto kažu težak. Nažalost, nismo mogli da stavimo cijeli, nego je bio ovako isječak ovako pred kraj. Šta znači kad se kaže dobar meč? Je li što teži pa je dobar ili... Za publiku ili... Zavisi šta, dobar meč za trenera. Ajde iz tvoje perspektive. Iz moje perspektive, pa taktički besprekoran meč. Kada odradiš je za mene odličan meč. A sa, opet, većina je ipak publika koja gleda, tako da oni gledaju šta. A to je što brutalnije da bude što više krvi. Što krvavije. Da, što krvavije. Ajde da se složimo, mislim da će i Aleksandar sa mnom se složiti da možda 5% ljudi se razume u detalje šta je MMA, a nekih 90-95% ljudi su tu da vide da vole destrukciju, tuču, gledaju krv. I ne znaju mnogo ko je tu pobedio, ali ajde da kažem tako. Zato vrlo često čujemo ono kao pokrao ga i ostalo. Zato što se ljudi ne shvataju kako se boduju runde, da tu postoji bodovanje na osnovu kontrole kaveza. Da li si ti bio neki agresor ili si se povlačio unazad, da li si ovaj... Tebre, šta se dešava sada kada imaš meč sa nekim koji ima više disciplina u svom meću, a ti kažeš, na primjer, pretežno judo, što je... Judo je bitno, brate, za MMA, a koji tu sport najviše, brate, može da ugrozi neprijatelja? Šta je s tom jiu-jitsu? Dugo su rvači bili šampioni. Da, dugo, ali znaš kako evoluirao je sport. Nema više to judo sad, bukvalno svi znaju sve. Svako zna da udara, svako zna da rva, svako zna da jiu-jitsu. Znači sad u suštini više taktički, ko je bolji tehnički. Znaš kao slabi u parteru, dobar je ovdje. Nema više, nema toga. Sad svako zna, brate, da spakuje polugu i da ustane i da udari. To je svako zna da se odbrani od polugu. Pa šta je zapravo presudno, da imaš unikatnu tehniku ili... Pa ja mislim da sam, ne znam, ali evo, a ja kad gledam na sebe, mislim da sam all-rounder, da radim, da sve radim podjednako isto. Ja mislim da je tehnika tu najbitnija. Najbitnija, ali znaš šta? Obrati i srce. Voljni moment je jako bitan. To sam te da kažem. Voljni moment je jako bitan, jer ti možeš da budeš tehnički besprekoran i sve. Ako nema voljnog momenta, izgubit ćeš meč. Doće neko ko je upola tehnički, ali je rešen. I onda tu dolazi. Voljni moment i tehnika, to je to, brate. Da, da, da. Ti nisi više... Težak radi sreće. Za uspeh u životu težak radi sreće. Inače, ovaj meč je baš bio... Nije do love, brate, tako? Kad je bilo? Izvinite vi, da ne bude samo da je tebi namješteno, Armagedon je na redu, da vidimo kako je to imao. Sad moje batere. Reži ako može. Kontru i dobit će klinč. Ovo sad je David Rex distance. Vidimo tu prednost u dosegu. Sada pokušava sa zadnjom ljevom, evo ga Terzić. Odličan sad ulazak u double leg, to je to, double leg treba rušiti takve borce. Odličan tajming je imao sada Terzić, taman je uspio eskivirati i ući u to rušenje. Da vidimo sad, hoće li ovo zadržati. I kako bi rekli Amerikanci, cut the corner, odnosno promijenio je kut nakon ulaska. Tako anulirao obranu kukovima Luke. Za sad ga je uspio pozicionirati, vidjet ćemo da li će tražiti prolazak iz garda ili će raditi iz garda. Prekoračuje sada u polugard. Da, Terzić u polugard, ali Luka se uspio pridići i iskoristio poziciju okrenuti. U, proba Kimuru sada. Kimura, dosta nezvalna pozicija tu za Kimuru uz ogradu, mislim da će Luka to obraniti. Ali i dalje, Terzić drži to. Sada je pustio i evo ga, uspio je u side doći. Uzeo je sad gornju poziciju, sada vidimo njegovu kontrolu na parteru. Ali evo, pokazuje Terzić to svoje iskustvo, automatski je zatvorio gard. Nije dozvolio da u side mountu dugo bude Luka. Opet vidimo kvalitetnu potkovanost oba borca, mlada u svim segmentima. Sada Terzić aktivno radi iz garda, pokušava armbar, dosta je to bilo dobro. Luka je na vrijeme prepoznao. Vidio je odmah, isčupao se, ali je dobro Terzić zavaljao jedan isto čekić u prolazu koji je Luka usjetio definitivno.
Sada ćemo vidjeti, sada će Terzić definitivno se pokušati dići tu ogradu. Da, da, Luka pustio ga. Pustio ga Luka u stojku. Evo, gledamo vrlo, vrlo kompetitivan meč. U svakom slučaju, evo, pokušava jedan ovaj, onako, John Jones. Da, to je upravo to. Oblik kikove u koljeno. To je sada Ali Dragović probao. Dobra. Sada dobar udarac. Dobar ulazat Aleksandar Terzića. Da vidimo, hoće li ići na giljotinu. Ne. Dobar otklon je tebi. Kako je ovo sada Mili Dragović iz klinča napravio jedno odlično rušenje. Ponovno podsjeća na John Jonesa. John Jones voli ovo rušenje iz klinča. On to često radi, da. Sa duplim nadavukovima, da. Dobar lakat. Dobar, odličan lakat. Ovo dobro da je promašio. Što se tiče Terzića, je li bilo, čuli smo. Vidjeli smo prije u stojici, Terzić dobro pogodio onaj otklon pa desni. Skratio distanciju i sad je prebacio na Arbar. Ide na Arbar, hoće li se ovo iščupati? Ovo je vrlo opasno, Terzić je tu jak. Uspio je mišće izvući lakat. I dobri, ovo je dobri, dobri sada udarci. Dobri Čekić je sada. Uspio je to obraniti. Ali mora opet za Mili Dragović tu biti u ovoj poziciji. Vidimo da Terzić je opasan s tim Arbarom prijeti nekoliko puta. Kako ne, i on to brzo pripremi. On to brzo pripremi. Evo, 20 sekundi do kraja prve runde. Vrlo, vrlo zanimljive prve runde, usudio bi se reći i najbolje do sada. Odlično, vidjeli smo gledali. Vidjeli smo svega. Svega cijelo smo bogatstvo vidjeli. MMA. Evo ga, 10 sekundi do kraja. Dobra, dobra. Dobra borba, moram da priznam. A stvarno je dugačak tip. Kako se izboriti sa ovako dugačkim tipom? I šta se zapravo, na što mi ne jasno, koji je moment meni ne jasno? Kad ovako se dešava taj parter ili šta god. Dugačak tip. A stvarno jez. A ne možemo se izvući. Dugačak tip, ono, smašno zvuči. Priznajem. Kako to, šta se dešava, pa nisi mogao nekako da se izvučeš. Znaš, ono, bukvalno sam ispozvao bila, ajde izvuci, sajde, možeš ti to. Znaš kako, ono, svojom posturom tela meni ne dozvoljava da ustanem. To je prosto fizika, a i na sve to on pravi distrakciju tako što konstantno udara i mene sprečava da napravim neku bazu, da se odvojim od njega. Tako da je on... I znaš koji ima moment potresa? Udarci u glavu. Tad kad te neko udara, a to možete to bojice da govorite, sigurno sam, kad te neko udara u glavu tako više puta, kako nekako... Si uopšte onda svjestan? Adrenalin, prosto, znaš, ono, moraš da preživiš sve to. A i ljudi, gledajte to ovako, mi ovo radimo svaki dan. Da, istina. Znači, ti jednostavno navikneš da radiš pod stresom, to je to. Kao što neko radi u kancelariji, gazda mu ovde priča, on ovde kuca za kompjuter, tako i mi. Ti radiš, ti znaš, imaš neki, da kažemo, oruđe imaš kod sebe i to radiš. E, ako te savlada u svemu, to je to. Dolazi do... Sad, zamisli, kao, znaš, kao, navikneš, kao, radiš to svaki dan, kao ti udarci, znaš, kao sad sekretarica neka, ono, pod upeti, znaš, cijela. Još jedan dana posle. Taj rad, be, tako. A nije, generalno ovo što gledate, računajte da možda 30% udaraca samo prođe. 30% udaraca prođe, dosta sklizne sa glavi, imamo vazelina licu. Mislim da je boks dosta opasniji. A stvarno, imate vazelina licu? Zamisli u boksu 12 rundi udaraca, 70% u glavu, 30% u telo. Mislim da je boks dosta opasniji ovaj sport. Absolutno. Neće se složiti bokseri s nama, neki će se uvrediti, ali kad imate samo udaranje u glavu, ne postoji klinč, ne postoji... U to ime mislim da je Tamanju Čeja Muhamedu Aliju bio rođendan, tako da eto, nek mu laka zemlja. Ali jedna bitna stvar koju sam hteo da napomenem, to je taj meč je bio u Zagrebu, u Hrvatskoj. I hoću samo da kažem koliko sport prevazilazi te granice nacionalizma i ostalih stvari. Ja nijedan ružan komentar nisam dobio iz publike. To su bili pretežno ljudi iz Zagreba, iz Hrvatske. Posle toga sam otišao na more, nisam imao problem uopšte ni na moru, ni nigde. Čak posle meča su momci iz tima mog protivnika došli da mi pruže pomoć, da li mogu nešto da mi pomognu i to. I da pozdravimo isto i organizatore Forgača Dražena i American Top Team Zagreb koji se lepo postarao prema nama. Sjajno. Imali smo baš dobre uslove i svaka im čast na tome što rade. Koga ima u Bosni od fajtera? U Bosni? Pa Soldić je iz Bosne, poreklo.
Pa da, ali se bori pod hrvatskom zastavom, tako da je... Dobro, Bosna je Hrvati, Srbi i Bošnjaci. Pa dobro, sad ne znam, iz Bosne je Ahmed Vila. Je Ahmed Vila samo iz Bosne? Pošto je Rakić uzeo srpsku zastavu, tako je i Roberto uzeo Hrvatsku. Ima je, ako tako gledamo, znači onda je... On je klasa u svetsko. Da, ako gledamo tako, mislim i Rakić iz Bosne, ali što on kaže, znači iz same Bosne, Bosanac. Da. Ne znam da li ima... Dobro, Denis Stojnić je bio u UFC. Da, Denis Stojnić je bio, ali to je odavno bio. Udara u glavu ko šampanjac. Da, ima boraca, ima sigurno. Sjevra! Jeli, brate, to ste vas pitam na treninzima, ono, sem što slušate hip-hop, ovo, ono, jer pustite nekad, ono, Mileta Kitića, Džanija, ono, znaš kao da si... A ne pustimo baš Mileta Kitića. Da si izložiš, ono, znaš kao, Sinana, da treniraš to. Ne pustimo, ali pustimo ove legende, ovo, Toma Zdravković. Možda kod tebe u klubu, brate. Kod mene slušaju onaj Manovar, ne znam kako se kaže, da li se tako i čita. Pa, brate, ona... Ana može Espanjol priča, je li? Da. Ko? Nije, brate, to je onaj rock, brate, metal, ali malo nordijski, znaš. To se kod mene slušaju. I ono Vardurna isto. Pa i tako i ti izgledaš, ako ćemo tako... Imaš malo viking taj moment. I volim da odlazim u Švedsku, pozdrav za Dakle Savića, brate, sure the life. Evo, ja sam malo Šveđanka, hvala, to su mi rekli više puta. A sad, Reži, ako može da pogledamo sljedeći snimak, opet si dominirao, mislim, ovdje što toga tiče. Ako ne grišim, a mislim da ne grišim. Režija. Razilaz pokuša da izađe iz ove pozicije. Za sada mu Slobodan to ne dozvoljava. Sada pogađa odlično desnim laktom Maksimović. Još 2 minuta do kraja druge runde. Odlično radi Maksimović, sada pokušava atraktivno iz okreta. Čini mi se čak da je i zakačio protivnika, jednostavno ne dozvolja Brazilcu da pokuša da prevede borbu u parter. Završili su u poziciji polugarda na leđima Brazilac. Maksimović sada zadaje nekoliko udaraca iz gornje pozicije po butinama protivnika. Kako bi mu otežao kretanje u eventualnom nastavku meča, ukoliko puno udaraca primi Brazilac, neće se dobro kretati, međutim vrlo brzo sudija vraća borbu u stojeći položaj. Pokušava prednjim direktom Maksimović. Sada desnim krošeom, na momente mijenja gard Slobodan Maksimović. Sada u levom gardu, sada ponovo pokušaj letiće kolena. Neuspješan pogađa odlično desnom rukom u telo Maksimović. Ponovo završava u klinču, pokušava snažnim desnim laktom Maksimović. Sada ponovo i koleno u telo. Pogađa sada i levim krošeom Maksimović. Čini se da Maksimović sve više pronalazi metu. Međutim, još uvijek uzeće i Brazilac. Sada sjajno koleno u glavu Maksimovića, pada Brazilac. Pokušava Maksimović da završi borbu iz ove pozicije. Snažne udarce prima Brazilac, međutim vidite o kakvom ratniku je reč, on i dalje ne odustaje i publika to pozdravlja. Maksimović i dalje radi i zadaje puno udaraca, sada pogađa i desnim laktom, ponovo odlično koleno u telo, još jedan lakat. Odlično ponovo pogađa Maksimović i kraj druge runde. Istožilam neki Brazilac što toga tiče. Jebra, ovaj Brazilac voli butkicu, ali više voli kolenicu. Ovaj moment mi je izašao malo te ne u susret, jer 3 dana pred meč su mu otkazao mi je brazilski borac. Zamislite 3 dana pred meč, a ja baš sam tad bio na pripremu u Nemačkoj, javljaju mi kao u fazonu, odustao ti protivnik. Možda čekam 15 minuta batalja. Ja kažem, aj molim vas, nekog sa fight karda mi dajte, sklonite nekog. I oni kao, pa ima samo jedan iz kategorije niže da radi s tobom, pa ću ja da prebacim ovog drugog borca, naći u njemu protivnik. I meni ubace njegove, gdje on imao više mečeva, ovaj momak je imao, mislim, 25-30 mečeva. I ja rekao, daj, znaš, 3 dana pred meč ti ne možeš ni da biraš. Daj da lemam nekog, daj samo daj da iskoristim pripreme, znaš. Tako da ovo je i vidno, ako vidite, mislim, bio sam veći svaka čast momku, momak je izdržao, da kažem, ozbiljne batine, izdržao je sve 3 runde.
izašao mi u susret, mogu slobodno da kažem. Dosta ljudi ni neće da prizna, ali ovaj momak je iz kategorije niže, nije realna bila borba, ali u tom momentu nije postojala druga zamena. Pozitivan skor, ako nisam, nije kesao, da kažem. Ja bih voljela, pošto imamo još desetak minuta, imamo samo još jedan snimak za danas, pa bih voljela da ga pogledamo, da vidite kako naš Jason slavi pobjedu. Kako? Da se ogradi odmah da kaže da je ovo početak karijere, nije se ovo više dešavalo. Sramota, šalim se, nije već sramota. Stvarno, svaki moj meč je neko novo iskustvo. Ovo je početak karijere. Džus je bio tu da snima sa mnom dokumentarac. Ja mislim, posle ovog meča da više nisam imao ni jedno ovako slavlje, da je sve prošlo normalno. Nekako ti prvi mečevi su i najemotivniji. Posle toga vi shvatite u stvari da vi to radite svaki dan. Nema razloga da se radujete toliko pobedi, jer vi ste svaki dan u sali, pokušavate te tehnike kad prođe na meču, to je samo vaš rad stupio na snagu, što bi se rekao. Tako. Kobaz, nisi bio odavno tu u režiji, ako može malo kadar na Kobaz, ali možeš da uradiš za mene ono? Ono tvoje jedan put samo. Ako nije problem, i da nam ga pojačate malo dolje. Ajde. E, baš sam upoznao kafane prošle nedelje. A jednog urologa koji, brate, produžava do... Ne može reži, ali znam čoveka koji može. Aha. To je moje omiljeno. DJ Kobaz is back, ladies and gentlemen. A sad, pošto nam je ostalo još malo, hvala Kobaz, vas da ti znaš. Ljubim, brat. Samo još malo, bilo je inače zadovoljstvo. Lady boys. Jako je zanimljivo slušati vas i sve što ste imali da kaže. Danas sigurna sam da je većina, čak sigurna sam da će moja majka da pohvali ovo danas, jer je u vezi sporta. Kao borci, inače ovako, i pošto se borimo svi sa svim i svačim u današnjem svijetu, nije nam baš svima lako. Koji su vaši savjeti za mlade ljude koji bi možda htjeli da se bave sportom? Generalno, koji su vaši savjeti u životu? Kako koračati životom? Brate, ne odustaješ od sebe. Ne odustaješ od sebe i tražiš gde možeš da ispoljiš svoj talenat, a svaki čovjek ga ima. Radiš na sebi dok ne dostigneš i ne budeš zadovoljna sobom, a to je igra koja se nikad ne završava. Jesi tako? Jedini savjet bi dao, dobro što on kaže, ne odustajte, a to je da ne odustajete od sebe. Ne odustaj, šta god da radiš, ne odustaj. I nikad nije kasno da uradiš dobru stvar. Ne odustaj. Da budem bolji. Šta sad u četiri banke, kao hoćeš MMA, hoćeš.
Može rekreativno, možeš dižeš tegove, možeš da vojiš računa o sebi, zato što bi bilo dobro da budeš funkcionalan i za svoje unučiće sutra, jer, brate, ne može čovjek da bude samoži i da misli samo na sebe, nego i na potomstvo. Tako je, maturi, ali vidi. Budeš dobar deda, brate. Brate, vidi, ja tegove, na primjer, nikad nisam volio dižem. Znaš, jedino s 18 godina sam bio u fazonu teretana. A ima nešto si volio? Mnogo više. Da, brate, evo, Sale iz Speed Gyma, razumeš, je bio moj trener. Znači, 2,5 godine je radio sa mnom i ono što si rekao, brate, da hoćeš da me dovedeš u red i sve, to bi ostavio Brankici iz Speed Gyma, brate. Znači, ona, brate... Danas smo pričali o tome, je. Brankica, brate, i Sale jedini mogu sad mene, brate, da dovedu u red, razumeš? Ja sam u kontaktu sa Saletom, tako ću te proslediti kod njega. I još su mi u kraju tebra. Eto, znači eto, kod Saleta opet i to je to. Nervira me što nemam gdje ja parkiram, imaju onaj šugavi parking što samo džipovi mogu stanu. A čekaj, ne voziš više džipa? Nisi u X-u, brate. Nisi u X-u, brate. Jezi, brate, znaš ko je to? To su cifre, brate. Pa ja sam, bre, sitan buržuj, bre, razumeš, bre. Ja sam nebitan, brate. Želimo da vam se zahvalimo za našto ste bili. Tu, kolega, zapravo hvala tebi. Ovo su tvoji ljudi, manje više. Ne, bre, ovo su naše ljudi, ove države. Hvala tebi što te vidim u državi koja... Nismo se vidjeli cijeli vikend, brate. Čudno mi je. Ja sam neviđen, brate. Me niko ne vidi. A što radi? Dobro, ali dobro, ništa. Koba, nismo ni tebe vidjeli, tako da džes, Koba. Možda me upoznaš sa Marijanom. Mogu, završit ćemo ti to. Uglavnom, hvala vam, ljudi, gledajte Špic. Radujem se i vašim novim pobjedama, borbama, svemu, bilo mi je zadovoljstvo. Tako da, ljudi, Špic, šutra 17.45.